Moramo Popovića još jednom da podsjetimo da se asfaltira ovo i da napravi Stvarno neki nema metro. smisla. Stvarno nema smisla. Dobro, okej, ja znam da njemu dolaze pevači ovde kojima to nije bitno, ali ja sam ipak neko koga prati 2 miliona ljudi samo na Instagramu, mislim, iz čitavog sveta. Ljudi ne mogu da shvate gde ja dolazim svaki dan i da li je moguće. Misle da je to neka kulisa nekog apokalipsa danas, filma ili tako nešto. Sve u svemu, mislim, okej za Viki i tako te Bosance i to, ali ovde ne dolaze svetske zvezde. Na ovakav prilaz je sramotan. Čaplje iz Marinkove bare. Da, misliš na Viki? Da. Slatka je Viki. Da, vrajde se neka druga pitanja. Noć veštica. Koji je najluđi kostim koji si ti imala, a u šta bi prerušila Duška? Pa sam imala ikad ja neki kostim. Pa ja se kostimiram svakodnevno. Mislim da je moj dolazak na Grand i generalno više od 22-3 godine karijere konstantno kostimiranje mene, pošto ja ovako privatno ne izgledam uopšte. Mislim, nisam poludela, ali ajde... Pa ne znam, nisam imala neke, mislim, imala sam od rogova do, ne znam, očiju vampirskih i tako dalje, ali ne sada neku ulogu posebno. U koju pevačicu bi se za Noć veštica kostimirala? U koju pevačicu? Pa ne bi se možda kostimirala. Koja bi više bila prikladna za... Pa ne bi se u pevačicu kostimirala, ali, na primer, možda u neku ličnost iz neke bajke ili tako nešto. Ne znam, Cruella de Vil ili tako nešto. Moram te pitam, zbog čega se jutros nisi pojavila na suđenju? Gde? Na suđenju koje je bilo zakazano sa Svetlanom Ražnatović. Pa moje suđenje sa Svetlanom Ražnatović je zakazano za decembar. Se jutros ona pojavila, pa... Sve drugo, pa ona se verovatno pojavljuje da biste vi slikali, da bi ona na tome dala na marketingu, ali mislim da marketing od mene više neće da biti. Dosta je živela na mojoj grbači i na moje slavi. Kači se za sve živo vezano za mene, mislim da to neće joj više dati. Ja sam pozvana 12. decembra, ako se ne varam. I boli me kurac više pričamo o Svetlani Ražnatoviću. Jel možeš da nam prokomentariš onaj snimak kad su ti ušivali pantalone na snimanju? Pa eto, ko ima veliku pozadinu, dešava se i tako nešto, ali svakako bilo interesantno i meni da legnem, da odmorim, a i publici da gleda. A i vama da imate o čemu da pišete. Hvala ti najlepše. Hvala tebi, čao.